Ljudi moji, danas ću vam pokazati kako ćete upaliti auto uz pomoć ključa, znači s polja. Treba vam samo, znači, osigurač, to jest jedan osigurač, trebate spojiti jedan konektor. Pokazat ću vam koji konektor spajate. Znači, auto svaki ima serijski već uvučenu svu struju. Za svu opremu nema niko u auto, da ne bude posle da neko u autu sedi pa će kao neko upaliti auto. Niko se nije zavukao nigde, niko na krovu ne visi. Šta trebate raditi? Pošto ja spojio sve, to ću vam pokazati kako je spajate, koji je osigurač i gdje je koji konektor. Zaključavamo auto. Dugme za zaključavanje auta zadržimo u položaju. Evo ga, auto je upalio. Evo, čujete, auto radi. Bez problema. Moje uskoro video na kanalu Roglavi kako upaliti auto s polja ključem. Znači svaki auto može koji ima centralnu bravu i ključ. Vidite da auto radi. Zaključan je ključ kod mene.